Poštovani gospodine Jeremiću, evidentno je da saradnja zemalja centralne i istočne Evrope sa Narodnom republikom Kinom da se razvija u jednom zavidnom obimu. Šta ta saradnja znači za Evropu, dakle u jednom širem kontekstu za Evropsku uniju i sutra možda za evroazijsku saradnju? Pre svega mislim da je obim saradnje koji imamo nešto što u aktuelnim svetskim, ekonomskim i finansijskim okolnostima ne da nije zanemarljivo, već predstavlja izuzetno ozbiljan obim saradnje. Dakle, i na nivou cele Evropske unije to više nije neka mala i, da kažem, marginalna aktivnost. Za zemlje centralne, istočne i jugoistočne Evrope, pogotovo s obzirom na našu veličinu i s obzirom na to da u tom delu Evrope postoji izvestan zaostatak kada je reč o ekonomskoj razvijenosti u odnosu na ostatak Evrope. Tako da sam apsolutno uveren, a pogotovo zato što imamo sve indikacije da će obim te saradnje da raste, ovo predstavljati izuzetno značajan doprinos održivosti ekonomije ovog prostora. Dakle, ne samo prostora centralne i jugoistočne Evrope, već i cele Evrope i na već sledećem samitu, a ja se nadam da će on biti održan u Beogradu, verujem da ćemo pod jedan imati prilike da se osvrnemo na ono što je već napravljeno, a dogovoreno je ovaj put u Bukureštu, ali i da otvorimo nove projekte, nove horizonte saradnje i da konačno završimo taj razgovor o tome da li je ovo korisno ili nije korisno, da li ga treba institucionalizovati na ovaj način 16+1 ili ne. Ja mislim da je izabrana prava forma, prava mera, da ono što je stavljeno na sto predstavlja značajan doprinos razvoju ovog dela sveta, našeg dela sveta, i verujem da će ta saradnja samo rasti u budućnosti. Da li se na samitu eksperata ovde u Pekingu razgovaralo i o nekim projektima koji bi mogli da povežu evroazijski prostor? Stvari se dešavaju filmskom brzinom, imamo Evropsku uniju, sutra ćemo imati evroazijsku ekonomsku zajednicu. Da li je bilo reči o projektima i da li vi imate neke ideje kada je ta saradnja u pitanju? U današnjem svetu praktično svi izazovi, uključujući ekonomski izazovi, su globalnog karaktera. I povezanost bilo koje tačke sa bilo kojom tačkom planete se više uopšte ne dovodi u pitanje. Dakle, sva ekonomska aktivnost se mora simultano i povezano, uvezano ako hoćete, odvijeti širom cele planete. Prema tome, povezivanje ovog prostora, pre svega u infrastrukturnom smislu, smatram da će biti jedan od značajnijih ekonomskih poduhvata za narednu deceniju. Tu mislim na putnu infrastrukturu, ali isto tako i na energetsku infrastrukturu i telekomunikacijonu infrastrukturu. Dakle, poveziranje evroazijskog, pa onda i evroafričkog, ako hoćete, prostora uvezivanje u komunikacijonom smislu jedinstven prostor će biti nešto od velikog značaja za budućnost sveta. Šta za samu Srbiju znači saradnja sa Kinom? U prošlosti je bilo čak i nekih skeptičnih glasova kada je u pitanju saradnja sa Kinom. I kako će ona izgledati, recimo, za desetak godina? Neki od zemalja centralne, istočne i jugoistočne Evrope, ako hoćete, ove godine tek otkrivaju Kinu i otkrivaju saradnju sa Kinom. Naša zemlja je odnose sa Kinom gajila decenijama i imala izuzetno bliske odnose sa Kinom. Ono što se ni malo nije promenilo, hoću kažem, evo, na primjer, u poslednjih deseta godina, je da je to jedan odnos iskrenog prijateljstva, uzajamne solidarnosti. Po svim ključnim pitanjima, naravno, uključujući i ona najvažnija, Kina je u potpunosti podržavala Srbiju i Srbija, u meri u kojoj je ona to u stanju da uradi, naravno, imajući u vidu našu veličinu, je podržavala Kinu. Ali u poslednje vreme ta
ekonomska dimenzija uzima sve više maha. I ja sam uveren da u godinama koje dolaze ekonomski odnos sa Pekingom će predstavljati sve značajniju komponentu u društvenom i ekonomskom razvoju naše zemlje. Za vama je godina predsedavanja Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Kako ste sarađivali sa kineskim zvaničnicima i kako ocenjujete tu saradnju? Pa, ukratko, imali smo izvanrednu saradnju. Od prvog dana, zapravo još pre velikog izbora, kao što je verovatno mnogima poznato, Srbija je izabrana na funkciju zemlje koja predsedava Generalnom skupštinom, izabrana je uz podršku Kine i na toj podršci smo mi Kine izuzetno zahvalni, ali od prvog dana srpskog predsedavanja Generalnom skupštinom to je bio jedan odnos uzajemnog poverenja, podrške, bliske saradnje, konsultovanja po svim pitanjima. Iskustvo Kine kao jedne velike zemlje, stalne članice Saveta bezbednosti, zemlje koja je u diplomatskom smislu prisutna u praktično svim telima i forumima Ujedinjenih nacija, to iskustvo, taj savet koji smo uvek mogli da tražimo i da dobijemo je bio dragocen. Kada je reč o svim odlukama koje smo donosili u jednoj godini koja je bila puna kompleksnog diplomatskog rada i odlučivanja. Mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan i u ovoj fazi, da kažem, mog ličnog angažovanja u saradnji sa Kinom. Pre to je bilo kao ministar spoljnih poslova Srbije, pa u prethodne godinu dana kao predsednik Generalne skupštine, a i danas kada vodim jedan institut koji se bavi međunarodnim odnosima i održivim razvojem i u ovom kontekstu, u ovoj dimenziji mogu da kažem da sam zadovoljan načinom na koji sprovodimo našu saradnju. Da li ste vi i vaš institut pratili treći plenum Centralnog komiteta KP Kine 18. saziva i kakav je vaš komentar na kada su u pitanju, dakle, kineske reforme? Da, mislim da neko koji nije pratio treći plenum ne može da se ne zove nekim koji se bavi međunarodnim odnosima ili pitanjem održivog razvoja. Po meni je to bio jedan od najznačajnijih događaja koji je obeležio 2013. godinu u svetu. I moje lično mišljenje, mišljenje ljudi sa kojima blisko sarađujem, je da to bio izuzetno uspešan sastanak na kome su lansirane neke izuzetno hrabre ideje. Po meni one se mogu meriti, mogu vrlo lako usporediti sa odlukama koje je jedan drugi sastanak koji se desio 1978. a isto je bio treći plenum, kakve je on imao posledice po razvoj ove zemlje i po razvoj čitavog sveta. I verujem da će rezultati ovih odluka biti vidljivi u decenijama koje su pred nama. To po meni predstavlja jedan logičan nastavak procesa otvaranja koji je započeo 1978. Jedno suštinsko restrukturiranje kineske ekonomije koje je predviđeno odlukama ovog sastanka će po meni dovesti do nastavka dinamičnog rasta koji je Kina beležila u prethodnim decenijama i taj ekonomski rast Kine po meni predstavlja jedan od ključnih faktora za oporavak sveta, oporavak čitavog sveta kada je reč o svetskoj ekonomskoj krizi koja nas je zadesila 2008. godine. Koji vam je omiljeni kineski proizvod? Stvarno, to nije lako odgovoriti na tako neko pitanje, ali jedna od stvari koje su ovde zaista potpuno fascinantne je hrana i poseban način na koji se ona priprema. Veliki sam, moram da priznam, ljubitelj kineske hrane. Ne mogu baš da se sad opredelim koje mi je jela najomiljenije, ali, eto da kažem, kineska hrana, bar ovde kada sam u Pekingu. Za kraj razgovora ja ću vas pozvati da posetite
sajt posvećen saradnji Kine sa zemljama centralne i istočne Evrope koji je Kineski međunarodni radio ustanovio na adresi chinaceec.org. Pa sljedeći put da nam kažete šta mislite i kako vam se čini. Hvala puno. Hvala i vama.